drugi, treći detalj. Pitat ćemo baba Anatolića zašto će služiti ova zemlja. To je dobro. Najda će se nešto mirisati. E sad, još jedan detalj. Kaže, izbacila ga poplava. Jeste. Evo, pogledajte ovo smeće. Izbacila je poplava. Ali pogledajte i na ovim žbunovima koliko ima papira, ko zna čega sve što se zadržava. To me brine po defaultu vodoprivredna zajednica. Ali kako sam vam rekao, oni su otpisali ovaj deo.